Nakon što je Maja Marinković došla u izolaciju sa Dačom Virjevićem, a njima se naravno pridružio Asmin Durđić, koji je sve vrijeme govorio Maji kako želi ozbiljnu vezu sa njom. Skloni se od mene, ostavi me na miru, govorila je Maja. Nemoj ti meni tako, rekao je Asmin. Ne zanimaš me za 3 života, nakaradna osoba, dosta mi te, rekla je Maja. Mene zanimaš samo ti, ja sam rekao da hoću samo ozbiljnu vezu sa tobom, govorio je Asmin. Olušu, dodala je Maja, cijelu noć samo gledam u tebe, ja sam raskinuo sa Stanijom zbog tebe, govorio je Asmin. Đubre jedno, debilu, dodala je ona, ja tebe želim za ženu, nastavio je Asmin. Ne zanimaš me, idi, nastavila je Maja. Evidentno, dosta joj je.